Dobrodošli u Skincraft reality show. Edukativni reality koji će vas naučiti svašta nešto o tetoviranju. Jer, bože moj, tetoviranje je do sada bilo tabu tema. Ranije ljudi nisu mogli da nađu nikakve informacije o tetoviranju. Morali su da kopaju brda i brda sajtova da bi iskoristili barem nešto informacija vezano za tetoviranje. Ako bi bili srećni, upoznali bi nekog tatu artista, a potom bi kuvali galone i galone kafe i čistili kilometre i kilometre tatu podova. U narednih 14 dana moj zadatak je da 4 mlada padavana, mlada pačića, koji nikada nisu pipnuli tatu mašinicu i nemaju pojma o tetoviranju, naučim da postanu pravi profesionalni tatu artisti. Ajde da vidimo ko su oni i da vidimo šta je to što ću ja njih zapravo da učim u narednim epizodama. Narode, ovako, znači počeo sam se bavim tetoviranjem pre 12 godina. Random sa moje strane. Znači ja nisam ni planirao da se bavim tim poslom, krenuo sam se bavim dizajnom, crtao sam celog života. Znači od kako sam volišniji bio, uzem olovku i samo žvrlim nešto. I kad sam imao 18 godinica, prijatelji meni kupe mašinicu za tetoviranje. Ja, kad sam video to, blage veze nisi imao šta da radim s njom. O, brate, super, sad šta ćemo s tim? I u moje vreme nije postojala nikakva vrsta edukacije. Ja sam krenuo da bauljam okolo po internetu, da skupljam nešto malo informacija što je bilo o tome. Prvi tet sam uradio, ne znam kako je to prošlo, bilo je uspešno. Znači, trebalo mi je 7 sati da uradim ovoličnu tetovažu. Drugi tet, opšta katastrofa. Znači, drugi tet, ja sam mislio, znači, i sad to je nešto najgore što početnik može da uradi. Da uradi dobar tet i da poleti. Znači, kao što sam ja bio najjači, sad sam ja uradio prvi tet, išao sam po školi i govorio, ja to mogu, veruj mi, ja sam tatu artist. Ja sam to ispravio, da se razumemo. Znači, nisam ja to apsolutno ukanalio. Tada je oprema bila potpuno drugačija nego što je danas. Znači, danas ima dosta tatu artista, danas je konkurencija nenormalna. Znači, konkurencija je pakao. U principu, tetovirao sam na gajbi. Znači, da vidite postavku, ovo je sada san snova. Koliko dizajneri zarađuju, uglavnom kvalitetan dizajner, senior dizajner zarađuje oko, lupiću, 8.000 eura. 10 do 8.000 eura mesečno, što je realno do jaja plata. Senior dizajner ima 50 godina. Ain't no way da ću da čekam do 50. da krenem da zarađujem te pare. I šta mi je ostalo još 10 godina života da uživam. Znaš kao ovde, prvo su me mrcvarili a da ne pominjem koliko profesori zarađuju u našoj struci, to jest u dizajnu. U suštini čekao sam da kuburio sam samo taj faks, 1 godina, 2 godina, 3, 4 godina, ljudi su mi se smejali, u suštini u početku niko mi nije shvatao za ozbiljno, kao što ni vas verovatno neće shvatati za ozbiljno u početku. Jedva sam čekao da završim, znači krenulo je od gajbice, mala sobica i onda sam upao u priču s jednim prijateljem i počeli smo da tetoviram, to jest počeo sam prvo da tetoviram za njega. I mogu reći da u suštini tu stvarno kreće moja tatu karijera. Znači ja sam tetovirao se ovako, malo sam vas udavio jer šetam levo-desno, takav sam kad komuniciram. Ako hoćeš da se nazoveš dobrim tatu artistom, ti treba da imaš pun paket. Znači treba da si i dobar čovek, i dobar shop menadžer, i da imaš dobru komunikaciju s ljudima, i dobar dizajner, i artist, i vizualista, i tata, i mama, i ovo, i ono, znači, bukvalno pun paket ljudina da budeš, da bi bio strava tatu artist. Poenta ovoga nije da li ćete vi raditi u stanu, u lokalu, u sobici, vi možete da radite u kamionu, što
što se vas tiče. Dokle god su ti neki standardi i odnosi prema klijentima ispunjeni, vi to možete da nazovete tatu studijom. I to prosto nosi neki svoj set odgovornosti, ali nosi jednu potpuno drugačiju klijentelu. Znači, meni se klijentela promenila od sobice do, znači, lokala eksponencijalno. Jer vi kada ste u sobici, neće vam doći čovek koji je spreman da plati za tetovažu ozbiljne pare. Ono što sam ja najviše zanemarivao je bio dobri stari marketing. I to je ono što mi radimo danas, sada. Mi sad radimo taj marketing. Ne sekiraj se. Malo se mi se tu skupio, brate, opusti se, bre, čoveče, ovako, brate, dođeš, opustiš, zavališ se, brate, ovako, znaš. Cool, motherfucker, to tako, taj ležeran stil, brate. Jer ako se brat ovde zavalio, brate, uživa čovek, brate. Ću ja za moje pare sve ovdje iskoristim. I treba. Znači, moj marketing je bio bunarčina. Zašto? Sad ću da vam ispričat ću vam, ali će morati gospoda da ugasi kamere za ovo što ću da vam ispričam. Milan Radić, dolazim iz Smedereva, imam 26 godina, bavim se crtanjem od kad znam za sebe. Uvijek sam tu nešto crtkarao, uvijek nešto u srednjoj školi crtao po stolovima, po sveskama. Dobio sam ideju za tetoviranjem tako što sam video Filipov video na TikToku. Uvijek sam se ložio na tetovaže. Odlučio sam da upišem akademiju i da naučim tetoviranje. Glavni cilj mi je da naučim osnovne stvari oko tetoviranja. Suštini, to je to. Zdravo, ja sam Jakov i imam 19 godina, iz Beograda sam i studiram prava. Počeo sam kao mali da crtam i bio sam talentovan, majka mi je dozvoljavala da crtam i na zidovima i kao po kući to je bio opšti haos, ali urodilo je plodom pošto posle sam počeo zapravo dobro da crtam. Upisao sam i školu crtanja dok sam bio u Kraljevu sa majkom. Otišao sam na konsultacije za industrijski dizajn kod čoveka koji priprema, mada mi se to nije nešto preterano svidelo. Planiram od ovog kursa da upotrebim talenat i da radim nešto kreativno i ne bih potpuno zapostavljao fakultet, planiram i jedno i drugo. Pa glavni cilj, eto, mislim već sam pomenuo kao da iskoristim taj talenat za crtanje, da radim nešto kreativno, da eventualno imam novac i dok studiram i kasnije naravno. I eto ta neka dupla karijera koju planiram da napravim. No, ajmo. Opa! Opa! Okej. Uki, ja ne znam šta ćeš reći s tim nokturinama, ali morat ćeš da iskratiš, nećeš moći da tetoviraš. Kako ste mi lepi, vrati, a? Upalili ste se. Black and white. Izvini, teo sam kameru, ne u čelo. Dobili ste te skriptice, to sam vam napravio da bi vam bilo lakše da popamtite sve moguće stvari koje ću da vam ispričam. Kada klijent dolazi da se tetovira, morate da skapirate jednu stvar. Klijent je kralj. Da li će taj klijent da radi portret ili će da radi slovo, apsolutno je nebitno. Kome mali trougao ovolišni, isto mu znači kao i nekome tetovaža ovoliko preko cele noge. A verujte mi da će ljudi sa malim trouglom da vam prave veće probleme nego ljudi sa velikom tetovažom. Tetovaža stoji ovde, a oni hoće ovde da je stave. Vi ste dužni da obrišete šablon, ako 50 puta treba i 51. put da ga stavite tu.
Ok, iz početka. Ćao, ja sam Una Kablar. Užas. U narodu poznatije kao Ukiku. I došla sam ovde da naučim da tetoviram. Bavim se, možete misliti, TikTok. Užasno. Pre neki dan sam poslala, ali bukvalno pre neki dan, Filipu, što sam istetovirala sama papriku, to ste vidjeli u vlogmasu, istetovirala sam malu papriku, evo je zarasta, ali dobra je. I Filip mi je rekao, moraš da dođeš na kurs. Realno mogla bi da dođeš na kurs. Ja kao, kakav kurs? I on mi objasni i ja, evo me, sutradan ja ovde. Tako dugo planiram da počnem da tetoviram. Ja sam Kablar. Tako sam bukvalno rekao. Sam te udedila. Moraš da vidiš kako se ćao, ja sam Una Kablar. Halo? Sjajno nam je odvrlo opuštena. Glavni cilj mi je da naučim da tetoviram, jako dugo to planiram i želim. I evo, konačno se ukazala prilika. I to ne kod bilo koga. Kod ove budale. Ćao, ja sam Anđela, imam 27 godina, dolazim iz Ivanjice, inače živim u Beogradu i završila sam medicinski faks, bavim se brazilskom džiu-džitsom i dizajnom. Odlučila sam se da krenem na akademiju zato što već dugo pratim Filipov. Htjela sam da učim od njega, tako da tu sam. Moji planovi su da naučim što bolje, da kažem, da tetoviram, da steknem klijentelu što pre i da nastavim u tom nekom smeru da se bavim tetoviranjem i da mi to postane profesija pored sporta i svega ostalog. Po meni ovo je tako lep stil i tako zajeban za rad, opet kao Maori. Akvarel stil, prelep, još jedan od prelepih stilova, ovo bi isto i lagan stil za rad. Vi ovdje ne možete napraviti neku veliku grešku. Jer vi ovdje imate, po jednom polju imate 3 boje. Jedna boja, druga boja, treća boja. Ovi delovi imaju tendenciju da nestaju za 2-3 godine. The Man for Trash Polka, znači Trash Polka je toliko haotična, a prelepa. Klijent dođe i kaže hoću gavrana, hoću da mi piše familija i hoću da mi piše još nešto. Na vama je da to iskombinujete tako da ima nekog smisla. Minimalizam. Male prce. Uradite 10 ovakvih na dan. Vi ste uzeli 500 evrića. Znači, ovo radimo prvi, drugi, treći rad radimo ovo. Jedino ovdje nisam popila kafu da se primeti. Imaš telefon. Svi se nekako drži ovako. ASMR, čekaj. A? Ajmo malo vode da nastavimo, ajmo. Idemo. Jebote. Dobre smo mi Znači, dragi moji, ajde da pogađamo stilove. Uki. Da. Koji je ovo stil? Uki. Ono japansko, jel? Odneo si mi knjigu. Da pročitam tačno ime. Ornament, znači ovo je dođe ornament sa ove u suštini dotwork ornamentacija, ima japanski stil, nije japanski stil, nikad na Japancu nećeš vidjeti ovo. Kako nije vidio? Koji je ovo fazon, dragi gospodine? Ovo je pomešano sa realizmom i ovo poslednje što je bilo, pretposlednje, debelo tankim linijama. Ne znam tačno. Au, co? Jako... Koji je ovo fazon? Rekao bih da je realizam, ne? Trash polka, bre. Bravo, Jaki! Šta je ovo? Brate, šizofreniju, šta je ovo? New school realizam.
Ovo je klasičan. Realizam, neki, da. Ljudi klasičan. Da, deluje kao stiker neki, ono. Tako je, zato što Peč. je stiker koji ima 3D efekat. Uki, šta je ovo? Skeč. Zap. Ajde, brate, ajde. Pa realizam klasičan. Lagano. Biomehanik. Ovo je easy peasy lemon squeezy, da. To geometrijski, ono, je li tako? Tako je. Klasična geometrija. Bravo, narode moj, bravo. Prvi dan mi je bio baš super, nisam ovo očekivao, baš sam oduševljen. Neko je brzo prošlo vreme, malo sam umoran, ali jedva čekam sutra. Sve što je Filip danas rekao, sve je to za mene novo, dosta informacija za jedan dan. Svi su ovako društveni, nisu čutljivi, što je najbitnije, i dobar je vibe, to je najbitnije. Svi smo opušteni. Sve, zanimljivo je bilo jako. Sviđa mi se sve, zadovoljan sam, jedva čekam praktično da krenemo ovo da primenjujemo i tako. Atmosfera mi je super isto, svi su gotivni, za sad sve je super. Bilo mi je top. Bilo je, dugo je trajalo, pa sam malo, ugasila se, nisam jela, ali bilo je strava, atmosfera je super i stvarno je sve na nivou, iskreno. Stvarno naučila sam brda stvari i mislim da ću tek naučiti jer ovo je teorija tek, tako da bit će super. Opet ja. Bilo nam je sjajno, svašta smo novo naučili. Crkli smo, mrtvi smo, zato što niko, ja mislim, nije ni spavao. I jedva čekam da idem da jedem i jedva čekam sutra, pravo da vam kažem. Baš je bilo zanimljivo. Opuštena atmosfera, tako da topi. Skincraft Academy prvi dan je prošao fenomenalno, s tim da sam ja ko satrana kokoška, iskreno. Klinci su bili dobri, malo su mi bili uštogljeni, ali nema veze, mi ćemo njih lepo da istitramo vremenom. Danas su bili lagani, a sutra kreću prve tatu vežbe. Da li će moći da savladaju tu paklenu bananu? Vidjet ćemo u sljedećoj epizodi. Motherfucker.